Šta možete da očekujete u prvo vreme u programu? Ono što su najavili, to je neki umor u prvih 90 dana koji nakon toga tako nestaje. Međutim, kod mene je zaista toliko trajao. Ja sam ne od prvog dana, nego negde tamo treće nedelje recimo, krenula sam, znači, da osjećam takvu iscrpljenost i bukvalno sam jedva hodala, sećam se da sam vodila dete na neku utakmicu negde, ja sam morala bukvalno na svaku klupu da sednem jer ja sam se vukla kao slon, znači jedva sam hodala. Mi se rađujemo sa određenim brojem masnih ćelija koje ne mogu da nestanu, znači one mogu samo da se šire i da se skupljaju, zavisno od toga šta radimo u svom životu. Mi kad krenemo da mršavimo, one se smanjuju i ispuštaju, pošto su one kontejner za sve toksine, ali tako, koje unosimo hranom i uopšte vazduhom i kozmetičkim sredstvima i svim, bukvalno sa čime dolazimo u dodir što ima toksine, sve se to, znači, skladišti u tim našim masnim ćelijama i mi kada smo na ovom planu ishrane, one se smanjuju i spuštaju sve te toksine u krvotok i zato se mi osjećamo tako grogi, jel tako, iscrpljeno i nemojte toga da se uplašite, ništa loše se ne dešava s vašim zdravljem, nego jednostavno to je u pitanju. Tad je potrebno, ako je moguće, da odmarate što više. Znači, možda nije moguće, možda ste na poslu, možda nešto drugo radite, maksimalno budite prema sebi nežni, polako usporite, ispratite svoj organizam, nemojte mu nabacivati neku preteranu aktivnost i neko opterećenje, ukoliko je to moguće. Pijte čajeve, pijte što više tečnosti u to vreme, da bi se to što pre tako eliminisalo. U američkom programu imaju termin bunny slippers, odnosno zeka, jel tako, papuče, i čak postoje te papuče, one mekane, znate, verovatno ste viđali one ogromne papuče mekane, kao životinja neka i kao prilike u pidžami smo, tako da se osjećamo kao da smo u pidžami, nekako se šćućurimo u sebe, sačekamo da prođe ta kriza, jer to znamo šta se dešava, znači mi mršavimo i pritom taj umor, iscrpljenost je od unosa manje količine kalorija. Tako da, znate, em to, em još ispuštanje, tako da je taj proces može da bude malo turbulentan. Doktorki Suzani je trajao 6 meseci, to je ekstremni slučaj, meni je trajao 90 dana, tako da, eto, nadam se da vi nećete osetiti nikakvu takvu tegobu. Ukoliko osetite da znate šta i slobodno pišite, odmarajte, kažem, pijte čajeve i tako dalje. Znači, i pritom se metabolizam usporava za 70 do 75% od uobičajenog, znate. I gorivo za sagorevanje je naša masnoća, koja je malo teže gorivo za sagorevanje. Mnogo je lakše sagoriti ugljene hidrate. I, znate, to su sad neke navike koje ste vi stekli svih ovih godina, tako da i ti udari tih navika mogu da budu propratno, tako, element cele ove priče. I organizam će možda burno reagovati na tu drastičnu promenu. Odjednom nema tog izvora energije, daj šećer, daj brašno. Tako da znate, da budete svesni šta se dešava i da vi komandujete, u stvari vi kažete dosta, hvala vam, ali sad ja preuzimam i ja komandujem. To je to što sam imala da vam kažem u ovom videu.